Predavanje o temama periodizacija razvoja motoričkih sposobnosti i trener u sportu održali su profesori Niškog fakulteta za sport i fizičko vaspitanje dr. Tomislav Okičić i dr. Mirsad Nurkić. Ovakvi seminari i služe da se to ponešto novo čuje, da se napravi neka interakcija. Ako postoji nekih nedumica kod trenera, pošto su iz različitih sportova, neko je trener u cikličnim sportovima, neki je trener u kontakt sportovima, neko je trener tamo gde je slobodno ocjenjivanje, neke izvedbe, i svako ima neki svoj stil rada, ima neke nedumice, i eto, informacije koje se danas ovde mogu čuti mogu da posluže da neko sve to ugradi u neki svoj stil i da posle ovakvih seminara eto proba nešto novo, neko novo iskustvo na svom treningu. Koji su to principi i šta ste vi to danas preneli trenerima kako da se ponašaju? Pa evo, pre svega jedno moje životno iskustvo, to je ono što ovi mladi treneri tek treba da dobiju, pošto sam, da kažem, dugo godina se profesionalno i bavio ovim trenerskim radom, sada na fakultetu je to nešto malo drugačije i da mogu da prenesem i moje iskustva i ono što jednostavno piše u knjigama, čega bi trebalo da se pridržavaju treneri, pre svega u radu sa mlađim uzrasnim kategorijama, a kasnije i sa već opredeljenim ili vrhunskim sportistima. Predavanjima su prisustvovali treneri u pirotskim sportskim klubovima i sportisti. Kažu da su zadovoljni ovim seminarom. Postoji tu mnogo komponenata koje treba da se usklade da bi se došlo do jednog nivoa kvalitetnog trenera. Nije više samo puki trener u sali, trener crtica, menadžer, zna se šta sve to podrazumeva, puno je tu stavki koje treba da se ostvare, puno je edukacija konstantnih. Tako da jedan konstantni rad koji može da dovede do određenog uspeha, i trenerski posao u današnje vreme uopšte nije jednostavan. Dosta toga sam čuo o celom tom trenerskom poslu i pre svega promenio sam svoj pogled kao takmičar prema svom treneru i skapirao sam neke stvari da nije to samo puko treniranje, da ima mnogo više iza celo tog posla i iza cele te profesije. Profesori Fakulteta za sport i fizičko vaspitanje iz Niša kažu da je sportska infrastruktura u Pirotu odlično razvijena, što mladima pruža mogućnost da postižu sve bolje sportske rezultate.